Bivši učesnik rijalitija Zadruga Filip Car gostovao je u emisiji Osmana Karića na društvenoj mreži TikTok i tada dao svoj stav o bivšoj djevojci Maji Marinković. On sada je u srećnoj vezi sa Aleksandrom Nikolić, pobednicom rijalitija Zadruga 6, sa kojom čeka bebu. Znaš kako, iskreno da ti kažem, otkako je ona ušla, ja sam rekao Aleksandri, uf, dobro je, rekao je Filip. Ona je stalno išla po emisijama, konstantno je davala izjave i pokušavala da ugrozi i razvali naš odnos, rekao je Car. Pošto nije uspjela u realitiju, pokušavala je od prvog dana izlaska napolju do tog jednog momenta gdje smo Aleksandra i ja imali krizu u vezi. Ja sam sebi dozvolio da je dan pristupa, da ona od ta dva puta što smo se čuli napravi od komarca magarca i to toliko prezentuje, rekao je Filip. Na kraju je sama sebe odala. Ako kaže kako sam čuo da me voli, onda je jasno ljudima zašto je napolju radila take stvari, a ne kako bi u nekom smislu mene i Aleksandru raskrinkala. Tako da po pitanju nje nemam ja šta tu previše da kažem, završio je Car.